polako, ej! Polako, polako, sestro, ajde pevaj sad lepo. Odakle ti zlato? Šta imaš danas sve od obaveza, kaži? Pa, prvo primamo delegaciju radnika da ih nekako ubedimo da ne izađu na ulice, a posle toga potpisujemo ugovor o rekonstrukciji škole. Ti si multipraktik! Da te ne viđam na televiziji svakog dana, još bi pomislila da imaš neku. A gde ideš ti? Idem da nađem neki pošten posao. Dok vi ne dođete na vlast. Ili dok ne odete na robiju. Izvini, mojte. Alo? Srećo, izvini ako sam te prekinula u nečemu. Izvini, moram da žurim, upravo dajem izjavu. Ajde, ajde, gledaj me na televiziji. Nemate platu, topli obrok, prevoz, penziono, zdravstveno osiguranje. Izvinite, a šta imam? Imate šansu da radite u najboljim srpskim novinama. A ko je to bio? Ja, Niku, moja žena. Imamo porodični ručak. Pa šta sada ja da mislim o tome? Šta? Žena je žena. Mislim, svaki političar mora da ima ženu. To je dobro zbog imidža političkog, znate. Posao loše ide, ljubav još gore, eto. Ja isto, isto. A znate zašto? E, znate? Ne. Zato što ja mislim samo na vas, tako. Ja sam vaš, vi ste... Ja, šta ste to uradili, vi... Pa kad bi manja zvocala i gledala da voziš, ne bi se ovo dogodilo. Ja, mama, svaka ti čast. Šta je bilo? Jer znaš ti čiji si automobil udarila? Čiji? Pa od Bogdana. Molim vas za tišinu, počinjemo konferenciju za štampu. Dobar dan, dame i gospodo. Sazvali smo ovu konferenciju zbog divljačkog, kukavičkog napada na našeg člana Bogdana. Najoštrije osuđujemo ovaj čin i zahtevamo od svih nadležnih organa da u najkraćem mogućem roku uhvati počinioca i izvede ga pred lice pravde. Reč dajem članu Bogdanu. Hvala. Nepoznati počinilac, ili više njih, su u noći između nedelje i ponedeljka demolirali moj automobil koji se nalazio na parkingu ispred zgrade u kojoj živim. Zlikovci su pod okriljem noći pokušali da me uplaše, ali to im nije pošlo za rukom. Ja im ovom prilikom sa ovog mesta poručujem da nikada, nikada neću odustati od svog programa. I gospodo, samo da znate, nikada me nećete uplašiti i nikada me nećete naterati da se povučem. Da li je policija obavila uviđaj? Svi državni organi obavljaju svoju dužnost, istraga je u toku. Rezultati istrage se svakog trenutka očekuju i vi ćete putem sredstava javnog informisanja i putem naše službe biti blagovremeno obavešteni. Da li sumnjate na nekog? To nije nešto na što mogu u ovom trenutku da vam odgovorim. Sve što sam imao da kažem rekao sam policiji, ali... Gospodo, zapitajte se sami, kome to smeta Bogdan Vesović? Kome to smeta moja porodica? Kome to smeta moj rad? Da li se plašite? Kao što sam u više navrata rekao, ničega se ne plašim. Imam potpuno poverenje i u policiju i u pravosudne organe. Ukoliko nema više pitanja, ova konferencija je završena. Sve detalje i novosti dobit ćete putem zvaničnog saopštenja. Hvala vam. Šta si se uzmuo ko neki mačor? Ma brinem nešto. Pa brini na jednom mestu. Nerviraš me. Idem ja da prošetam malo. Moram nešto da razmislim. Da prošetaš. U koju kafanu ideš da prošetaš? A ne znam, idem samo da prošetam. Pa ja znam. Ja znam, Žile. Ideš kod Stanlija. Pa dobro... Možda i svratim na povratku. Šta ima tu tako loše? A šta ima pa dobro? Ma idi, idi. I tako mi smetaš.
O, dobar dan. Dobar dan. Ja sam Monika Marković, a vi ste sigurno Bogdanov tast. Hoću da kažem Bogdanov čovek od poverenja. Da, ja sam Bogdanov savjetnik i koordinator stranačkih aktivnosti. Savjetnik i koordinator. Da, da. Sa dva O. I ja sam potpredsjednica ovdašnjeg odbora. Izvolite, sedite. Potpredsjednica? Vi ste već održali izbornu skupštinu, ja nemam neku informaciju o tome. Pa nismo još, ali to je čista formalnost. Sve je već sređeno na vreme, dogovorili smo se oko sekretara, blagajnika i tako dalje. Članstvo želi ogromnom većinom glasova da ja budem predsjednik. Znate, ja sam već dva mandata potpredsjednica ovog odbora. Pa imam veliko političko iskustvo. Od kad se vi bavite politikom? Pa, čim sam prestala, aktivno se bavim sportom. Bavili ste se sportom? Da, i to boksom, nećete verovati. Aha. Pa, bila sam čak i vice prvak Balkana u pero lakoj kategoriji. O, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Šta je to? Evo, poslao Miki, kaže, lično da dam vama. Miki šalje, da. Hvala, hvala. Izvinite. To je članarina. Jeste, jeste, članarina. Tako, bez priznanice, bez spiska članova, bez ičega. A to? Pa znate, trenutno je kod nas u stranci članarina neobavezna. Hoću kažem dobrovoljna. Zato mi ne pišemo ko je dao, koliko je dao. Da ne povredimo one koji ne daju. Hoće i oni da daju, znate, ali nemaju. Ali zar svaka primopredaja novca ne treba da bude zavedena? Pa naravno, sve se to zavodi, nema brige. Ali interno. Aha. Sve je u redu, ne brinite ništa. Pa možete da provjerite i kod Bogdana, vašeg zeta. Mm. On je vrlo dobro obavešten o unutrašnjoj organizaciji stranke. Da, da, provjerit ću sigurno. Slobodno, slobodno. Dakle, danas je jako važan dan za naš restoran. Moramo da se pokažemo u najboljem svetlu. Doće mnogo ljudi, bit će muzika, ovo je otmen i bogat svet. Ovo je naša prva svadba koju pravimo. Dakle, ne smemo da omanemo. Ajde prvo da proverimo plan. Gazda, ti govoriš kao general pred bitku. Ne, baš, hvala. Nego šta, pa ovo jeste bitka, bitka za novac. Ako se pročujemo, bit će para i za mene i za vas. Da, da. Ajde, idemo prvo predjelo. Dakle, proja, kajmak, sir, pršuta, je li tako? Možemo malo kiselih krastavčića da ubacimo. Jeste, može i dobro. Čorba pod obavezno bela, da. Teleća. To uvek prolazi. Od glavnih jela, pečenje i to jagnjeće i praseće. Salata sezonska, turšija, tako kiseli je. Svež kupus. Odlično. I dezert? Orasnice, bundevara, može štrudla. Ne čekaj, polako, polako. Bundevara, to nekako mi to miriše na selo, ovo južna pruga i to ne... O, to je baš naše, ono, četno, etno i to. šta reče četno? Gibanica, jao, pa ja znam da sam nešto zaboravio. Pa kako predjelo bez gibanice? Dobro, čekaj, imamo sira, ako nabaviš kore, ja ću da napravim gibanicu. Soko, ljubim te to. Pravi fil, da, ja idem fil, odmah, idem po kore. Ajde, ajde, samo ti požuri ako ćeš da napravim to. A ti si rešila da budeš i konobarica i kuvarica, a? Pa neće ti Stanley platiti više zbog toga. Znaš kako su mene učili u vojsci? E, baš da čujem, kako su te učili? Ističe se, naročito se ističe i uzaludno se ističe. Da, da. E pa, draga moja, ti se uzaludno ističeš. E pa, dragi moj, ako nemamo posla, nećemo imati ni para. Pa šta mi tu da radimo? Naše je da budemo kulturni, ljubazni i fini i da kad se oni napiju, da ih lepo oderemo. Ti si malo preučio u toj vojsci, ja da ti kažem. Tanja, Tanja, Tanja. Tanja, molim vas. Udajte se za mene, Tanja. Ja sam zaista iznenađena, ošamućena prosto. Tanja, onog sekunda kad se udate za mene, ova kuća, sve ovo, postaje vaš. Dobrice, vi ste divan čovek, ali ja ne zaslužujem takvu sreću. Prosto, ja nisam dostojna vas. Da, vi ste, da. Vi ste sunce. Vi ste sunce koje me greje, koje me obasipa svojom divnom svetlošću, koje me grli. Tanja, ajte da budem iskren. Vi ste
finansijski stručnjak koji mi je sad u ovom trenutku neophodan, Tanja. Sad ste me stvarno razočarali. Zašto? Ja sam mislila da vas zanimam kao žena, kao ličnost, a vama je potreban finansijski stručnjak. Kao žena, Tanja, kao ličnost, onog sekunda. Kad se mi venčamo, sve ovo postaje vaše, vi dajete otkaz u banci, postanete finansijski direktor moje firme. Aha, pa vi ste to sjajno smislili. A da li ću morati da idem sa vama kada krenete u neku pljačku banke, na primjer? A želite avanturu? Ako želite avanturu, ja ću vam prirediti, Tanja, avanturu. Kao Bonnie i Clyde, jel da? Pa, ne znam, obećajte mi jedan takav spektakl. Obećavam, Tanja, moja reč je zakon. Obećavam. A šta ćemo sa mojim verenikom? On je kao zaljubljeni klinac. Ma, pusti, to ću ja sve da sredim, Tanja, to je... Ali, molim vas, budite nežni prema njemu, on je jedan nesrećan čovjek. Ne, Tanja, ja ću biti nonšalantan, elegantan, kao i sve u životu što radim. Samo nemojte da ga prebijete ili, ne daj Bože, ubijete. Pa na što ja vama ličim, molim vas? Ali ako vi osjećate nešto prema njemu, ako imate i dalje neku emociju, molim vas, ne, ja se povlačim. Ne, on se meni nikad nešto posebno i nije dopadao, prilično je uobražen i prepotentan, a pritom je i prost. Ma, upravo ste, Tanja, pa to je budala. Samo, Tanja. Dajte mi rukicu, Tanja, molim vas. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Šta je to s tobom? Šta ste tako zadiho? Šetao sam. Pa sam se zadiho. Gde si bio? Nisam bio nigde, nego kažu lekari da je to dobro za pritisak, pa sam onda išao šetao. Od kad ti to slušaš, lekare, molim te? Hoćeš da ja tebe sad malo dopingujem kad si već krenuo da se baviš sportom? Ajde, može, može, ali samo jedna s nogu. Ajde. Ajde, moram da nastavim da šetam. Soko, evo, žuri, evo ti kore. Bravo, gazde, si stigo, odlično, evo brzo, idem. Brzo, kurim. Zdravo. Kako je, gazda, jesi mi dobar? Zdravo, Žile, slušaj, imam jednu molbu za tebe. Kaži slobodno, pa ja sve za komšiluk sve ću da dam. Slušaj, pazi, imamo jedan važan događaj danas ovdje kod nas, svadba. Znaš, jako nam je stalo da to uspe. Pa nemamo vremena za obične goste, za ove, mislim, jako je važno da to obavimo kako treba. Zato te molim da ti lepo popiješ to svoje piće, tu rakicu, pa da odeš. Imamo mnogo da radimo, baš imamo posla. A čekaj, brate, ti to mene teraš? Pa Bog s tobom, Žile, ne teram te, nego imamo svadbu, imamo posla, razumeš? Eto, o tome se radi. Recimo mi. Da, imamo svadbu, 80 gosti, ima da izginemo danas. Pa ne, ako je tako, onda je stvarno u redu. Pa ništa, idem ja onda. Ajde, čekaj da... Ne. Ništa, ne mora da plati. Popi tu svoju rakicu na miru, razumeš, to ide na račun kući. Izvini, Žile, stvarno, oprosti, komšo. Eto, u redu, razumem. Ajde, u zdravlje. Ne, vidiš mi to. Jer vidiš mi to, to se zove ugostiteljstvo. Jeste da me nervira, ide mi na živce. Ali šta ćeš, čak i prema njemu moraš biti ljubazan, shvataš? Da. Pa ti ga onda zove Živcadin. Pa ti već ide na živce, nemoj Žile, nego Živcadine. Živcadine! To ti je dobra, samo pazi da se ne izletiš pred njim. Jo, Bog ima! Šta ovo bi? Meni se čini kuršu sir živacok. Soko, jesi živa, pobogu. Meni se valja takav baksuz da pogineš sad 2 sata pred dolaze gostiju. Šta je bilo? Joj, majko moja, sad kad nisam umrla, nikad neću. Joj, pomagaj! Joj, sad kad nisam umrla! Majko! Daj piće i vodu! Evo, rakija, evo vode da se osvežiš. Joj! Čekaj da vidim šta je bilo. U sunce ti ima dima! Smrdi na paljevinu! Idi brzo, otvaraj prozor, Mito! Idi tamo, skroz otvori sve! I vrati se ponovo i sve i ovdje otvori. Za 2 sata dolaze gosti. Čovječe, šta je bilo? Kud znam šta je bilo! Ja sam samo uključila reru. Kad je ono eksplodirao, kad je krenuo dim i smrad... Jasna,
Gazda, izgorela instalacija. Idem da vidim šta je sa osiguračima. Kako izgorela instalacija, Čečer? To možda se promeni, ej! O, ljudi moji, za dva sata nam dolaze gosti. Pa da li je ovo normalno? Pa šta si čačkala? Šta si dirala red? Ja šta sam? Šta sam ja dirala, uključila red? Gazda, iskočili osigurači, ali nisu se zapalili, sreća. Čekaj, to znači da ima struje, samo jedna faza otišla. O, dobro. To znači da smo preživeli, ali ja mislim da je u kuhinji sve otišlo. E, te osigurače nisam smeo ni da pipnem, pa gdje da pustim živu struju u žice još da se zapalimo ovdje? Jao, majko moja, što meni baš da se to dešava? Ja ne znam, pa šta da radim sad? Gdje da nađem majstora? Pa ne znam, sad da dođe majstor da opravi za dva sata i još kad čuje da je u pitanju kafana... E, mi to, nije kafana nego restoran. To ti je još gore, odraće nas, ima ovu svadbu da radimo za džabe. Čekaj, ja mislim da ja imam rešenje kako mi da prođemo jeftinije. No, coko, daj, spašavaj. Znaš ti ko je majstor? Pa Žila i to električar. Nema posao, treba mu svaki dinar i on neće da nas odere. Ja mu daš dve rakice, on ima da radi džabe. Polako. Rakice posle, kad završi posao. Žile, komšije. Da. Slušaj, idi, trči, nađi ga. Kako god znaš, imaš. Ja. Odmah, da ti. Evo, samo da uzem jaka. Ti ga teraš, a ja da ga tražim. Aj. Šta radiš osim što si na Facebooku? Nisam na Facebooku i nešto pišem. Pazi, zovi policiju, zovi političare, proveri mi šta se dešava sa onim napadom na onog Bogdana. Pa koga sada nađemo u ovo doba? Zašto mi to niste rekli pre dva sata? Pa ti to obješ zadatak. Pa ne, nego samo da sam znala pre dva sata. Pazi, to je odlučeno na kolegijum. Znači imaš sat vremena, sasvim dovoljno vremena da to uradiš. Imaš dva telefona da okreneš i to ti je teško, jel? Pa znam, ali to je Jovanov sektor. Jovan je na putu. Znači, ako nema Jovana, nema vesti iz policije u novinama, jel? Imaš sat vremena da završiš i pošalješ tekst sa naslovom i pod naslovom. Ako ne, možeš slobodno da ideš. Jesmo se razumeli? Razumeli smo se, nego samo ne znam da li da napadamo policiju ili Bogdana, koga branimo. Videćemo. Sad tu postoji još jedan problem. Šta je problem? Pa, Bogdan je moj zet, on je oženio moju stariju sestru. Čekaj, pa zašto mi to ranije nisi rekla? Odlično! Pa znači možeš direktno njega da zoveš da dobijemo izjavu. Reci zetu neka da neku ekskluzivu, nešto, pa, znaš? Meni je neprijatno da ga zovem. Ne zanima me što je tebi neprijatno. Ako hoćeš da budeš novinar, budi. Ako ne, možeš slobodno da ideš u kafić ili butik. Imaš sat vremena. Dobro, u redu. Halo, dobar dan. Vera Simićka je telefona. Jeste, Vera Simić, novinarka. Dobar dan, načelniče. Kako ste? Jel imate ovako posla? E, pa odlično. Kažite mi, jel ovi vaši rade na napad na gospodina Bogdana Vesovića na njegov automobil? E, pa odlično. Ima tu nečeg novog? Pa sad zvaničan zahtev. Dokle ja vama pošaljem, dokle mi vi odgovorite, mi smo ipak dnevne novine. Znate da nama uvek informacija treba za juče. A dobro, može i nezvanično, ajde. Neću pominjati ničije imena, ne brinite. Aha, da vas pozovem za pola sata. E, nema problema, zvaću vas. Hvala vam puno. Doviđenja. Žile! Zivorade! Žile, stani! Šta je bilo? A čekaj, pazi, Stanley je rekao da je poslednja tura na račun kuće. Ma nije to. Ček da se oduva malo. Nego šta je? Dobro da se uhvatio. Treba nam tvoja pomoć. Šta će moja pomoć? Ti beš i električar, jel? Pa, između ostalog sam i to bio. Imali smo veliku havariju. Izgorali osigurači, prekidači, sve. A imamo svadbu. I osigurači i prekidači? Auuu, pa to je ozbiljna stvar. Koliko može da košta to? Čekaj, osigurači, prekidači, pa to ispod 100 evra sigurno nije. Ne, pazi, ja moram prvo da vidim, pa poslije ti kažem. Da. Nemoj 100, treba hitno se završi, znaš. Aha. Najbolje traži 200. 50 meni, ostalo tebi, može? Pa, ajde, važi, dogovoreno. E, ali nemoj više od 200, znaš, tole uvijek ima kod sebe 200, za svaki slučaj, možda i odustane. Ama, ne brini ništa. Idem kući po alat, sve će da bude u redu. Ajde, ali nemoj da zagineš negde, molim. Pa, ne brini. Ajde. Ej, ćao. Izvini, vidim da već pola sata sediš ovde sama i samo kuckaš poruke. Jel čekaš nekoga, a? Da, čekam nekoga, ali to nisi ti. Ćao.
Dobro, nemoj da se ljutiš, mislim, nikad ne bi ovako čekala. Hoćeš moj te se skloniš ili ja zovem konobara? Dobro, bre, dobro. Čurko. Seljačino. Ćao, kud je ovdje? Ma neki tip iz kraja, starto me, otkačila sam ga. Ajmo da pređemo pozadje. Zašto meni je baš lijepo? A meni nije lijepo, neću da sedim u izlogu. Dobro, da dobro, evo idem. Znaš, napora mi je više ova ilegala. Dobro, ti si dobro znala da sam ja oženjen. Pa jesam, ali nedostaješ mi, želim češće te viđam. Slušaj, viđaš me češće nego rođena žena, veruj mi. Da, ali se hvati, imam ja neke potrebe, želim da izađem s tobom na večeru, da upoznam tvoje prijatelje, da upoznaš moje. Dobro, polako, prikoči malo, pa nema, zar to nije malo prebrzo, a? Slušaj, sve bi to moglo, ali sama znaš da je razvod u ovoj zemlji neprihvatljiv potpuno. Aj vidi, pazi, imam sad puno problema oko, razbili su mi automobili, to znaš što si čula i eto sad sve se to tako nagomilo, još mi samo fali da mi prikače neku aferu i šta ću onda. Slušaj, ako ti je dosadno, slobodno nađi nekog dečka, meni to ne smeta uopšte. Ti mi uopšte ne voliš da nađem dečka. Pa nije to, pa nije, ne, kako ne smetaš, nađi nekog čisto da prekratiš vremenu, nekog smotanog, čisto da ga malo šetaš. Veruj mi, ja nemam problem s tim, tako te volim kad se smeješ, konobar. Vratio sam se, ali moram odmah da idem. Idi. Nisam ni mislio da će da ostaneš. Ili, gde mi je alat? Gde ti je alat? Pa tamo da si ga ostavio u garaži. A ne pitaš me šta će mi alat? Pa, bojim se da pitam. A sigurno nekom da ga pozajmiš? Da. Ne. Pa neće baš da ga prodaš. Ako ga prodaš, žile. Sve pare u kuću da daš, znaš? Ne, boj se, neću. Iskrsu mi posao. Tebi iskrsu posao. De ti iskrsu? Kod Stanleya u kafanu. Ej, nemoj da misliš da sam ja luda. Mogu si nešto drugo da izmisliš. Dobro. Kad se vratim sa 100 evrića, šta ćeš onda da kažeš? Jao, živi bili pa videli. Daj Bože, daj Bože. Izgorele samo instalacije. Eto, ja kažem da se posao najlakše nađe u kafani, a ti meni ne veruješ. E, Žile, pa ne verujem dok ne vidim. Ajde, srce moje, idi sad kod Stanleya pa završi taj posao. On možda te preporuči negde, znaš? U kafani ima uvek puno posla, a ima i puno drugo. Ajde, žive živote moj. Ajde. Ništa ne brini. Ajde, vidimo se. Ajde. Halo, dobar dan, načelniče. Vera opet kaj telefona. Aha, znači nema političku pozadinu. Pa ste mu to javili? A dobro, znate i sami kakvi su naši političari. Ništa ne brinite, dugujem vam piće. Važi, hvala vam puno, doviđenja. E, čula sam se sa izborom iz policije. I? Šta je bilo? Pa kaže da nema političku pozadinu, misle da uopšte nije nikakav napad. Da je neko bilo obično čukanje na parkingu, da ga je neki klinac udario, onda se uplašio i pobegao. Šta ja se tu da napišem? Kako šta da napišeš? Zovi Bogdana i pitaj ga za komentar. Neka slobodno malo oplete po policiji, znaš? Pa što da pravimo aferu ako je bilo obično čukanje? Tako je odlučeno na kolegijumu. Ajde, ajde, vidiš da ti dobro ide, ajde. Ajde, dobro. Halo, Nado, Vera, E, šta radiš? Jel, možeš da mi daš Bogdanov telefon? Pa nešto, moram da ga pitam u vezi automobila. Ajde, pišem. Dobro. Dobro. Pa znam, izvini, ali to mi je deo posla. Pa bolje da ga ja pozovem nego da priča tamo nekom drugom. Pa ipak sam ja na njegovoj strani. Hajde, važi, pisat ću ti kasnije. Važi, hvala, ćao. Je li bio dobar slatkiš, a? Da. Halo. Ćao, Vera, kako si? Pa dobro sam.
Zovem te službeno u vezi automobila, ono što je bilo. Pa ne bih davao nikakvu izjavu dok policija ne obavi svoj posao, znaš. Pa u policiji kažu da je bilo obično čukanje. Kao udario te neki klinac i onda pobegao da se uplašio. Pa samo da mi kažeš tvoj komentar. Ne mogu to da prihvatim. Pa poverovaću tek onda kad policija uhapsi nekog, razumeš? Dobro. Ništa, hvala ti puno. Ajde, vidimo se. Ćao. Ajde, čao. E, ajmo da krenemo. Dobro, u redu. Može, naravno, evo problem. Tako je, bravo. E, izvinite. Bogdan kaže da će poverovati da je bilo obično čukanje tek kada policija uhapsi ono ko je to uradio. Do tada to je za njega politički motivisan napad. Znači, policija laže. Pa nije mi tako rekao. Ali tako je mislio. Pa ne mogu ja da čitam njegove misli. Ako ti ja kažem, imaš i misli da čitaš. Ajde, vidiš kako uopšte nije teško, samo tu pričaš okolo i kukaš. Pa ne kukam, nego mi je stvarno bilo neprijatno kada sam ga pozvala. Pa bilo je meni neprijatno 100 puta, pa ništa. To ti je u opisu radnog mesta. Ajde, čoveče, ajde, malo saberi se i završi to, idi i napiši to, molim te, ajde. U redu. O, dobar dan, gde ste? Dobar dan. Žile. A gde si, Žile, čoveče, komšo najdraži? Pa, nemate kad si najpotrebniji. Pa šta je bilo? Ma, pomoći. Kaj, izgoreli osigurači, prekidači, instalacije su zapalile, sve izgorelo. Ne, daj da pričaš, daj da vidim ajde. Ja to. Ja više tamo ne ulazim. A, čoveče. A, bila coka tu, da upali rernu i... I, jel može to da se popravi? A može, sve može da se popravi. Samo što ovo ne izgleda dobro, majko. Jeli, kad ti gosti dolaze? Za 2 sata. Koliko tebi treba da popraviš? Pa ja ne znam, treba koliko treba. Otkud ja znam koliko treba? Treba prvo da vidim. To mora i materijal da se uzme. Pa dobro. Pa moraš to će ti materijal da uzmeš, meni ruke isto da platiš. Pa dobro. Ovdje ima puno se radi. Samo ti kažem, dobro ste vi prošli. Jako dobro, vi ste mogli svi da izgorite cele. Razumem? Dobro, žive. Ovdje ću ja morati da bušim, čovjek. Moram da bušim. Šta da buš? Pa da bušim zid. Pa šta? Zid da bušiš? Pa šta sam ja zubar? Naravno da moram da bušim zid. Mora znači da se gletuje. Koliko će to da košta? Sad ću ti kažem, gletovanje, bušenje, materijal vamo tamo 27, 32, 200 evra ruke, to ti je oko preko 200 evra. 200 evra ruke, znači plus materijal. Koliko to košta da je? Ja mogu, ne, pa šta, mislim, ja mogu da ti ostavim rupe. Toliko skupo. Ako hoćeš, ja mogu rupe da ti ostavim materijal. Ne, kako da ostaviš rupe? U redu, ajde, dobro, ajde. Znači 200 evra meni ruke dogovorili smo. Dobro. Dobro, onda piši šta treba. Ma neću piše, pamtim, ajde. Dobro, pamtim. Znači treba da uzmeš glet masu. Treba žicu, peticu, 15 metara. Čekaj, peticu, 15 metara, šta? Pa neću menjam struju cijeloj kući, samo ovdje da je vrisuo. Ali hoću da ti poduplam, čoveče. Poduplam, se više nikad ne desi to, razumiješ? Se više nikad ne desi to. Znači to sve da mi uzmeš, glet masu uzmi i prekidače, molim te, prekidače uzmi. Ajde sad tutanj, brzo, žuri. Čekaj, je li to sve? Sve je, ajde, požuri. Dobro, u redu. Ajde, ti počne. Žive, hoćeš nešto sad? Hoću, ne, tamam posla, pa mislim, alkohol i struje, pa to ne ide nikad. Pa tako je, da je to. Nećeš baš ništa. Ništa, bre, ajde, teraj. Šta je tebi, čovječe? Teraj, kasnimo, dolaze ti gosti, jesi normalan. Bože, ovo nisu ništa. Završila sam sa tekstom, poslala sam vam na mail. Dobro, da vidimo. Samo molim vas, nemojte ništa da menjate. Za mene je to baš pipavo, pogotovo zbog Bogdana i cijele situacije. A nećete valjda Zet tužiti. Nema šansi. Kakav je ovo naslov? Šta je ovo? Ovo ništa ne govori. Šta je? Pa dobro, stavila sam neutralan naslov. Ipak ne bih nikome da se zamerim. Jer sam ja sad završila s poslom za danas. Jesi. Vidimo se sutra. Vidimo se, prijetno. $200 za 2 sata. Pa ja treba da se otelim ceo dan za 200 evra. Ali možemo se. Majstor. Kelner. Žile. Žile, ljubavi moje, došao je onaj mafijaš. Koji mafijaš? Pa kako, koji je onaj tvoj mafijaš? Joj, što me strah, Žile. Koji mafijaš? A onaj... Evo. Kelner, bre! Evo
pa dobar dan, dobar dan, kontroverzni biznismenu. Kakav bre... Hoću da kažem, izvolite, gospodine. Kakav kontroverzni, šta lupetaš ti, a? Donesi mi ovdje jedan viski i pozovi gazdu ovdje da dođe. Hoću, dobro, znači da zovem viski da donesem gazdu, odi. Ne, ne, nego doneseš viski, a zoveš ga, je li to toliko teško da zapamtiš, šta je s tobom? Nije, nije te, nešto sam se, malo sam se baš zbunjela. Evo, sad ću ja da kažem gazdi da donese ovaj kontroverzni viski. Izvinjavam se, moram malo, samo dodam da se smirim, pa ću ja da se vrat. Ajde. Sad će gazda i viski kontroverzni. O, Bože, gospode. Bože, gospode, kakav luda žen. Gazda, gazda, tražite onaj, onaj kontroverzni mafijaš. Onaj tamo? Jeste, onaj tamo. Ajde, lepo idi i odnesi mu viski. Ja da mu nosim viski, a šta ćeš ti da radiš? Ja? Da. Ja ću da se napijem. O, ljudi. Evo, stiže viski. Izvoli. Hvala, sedi. Slušaj, ako je zbog duga, još nije istekao rok. Ba, znam, znam da nije. A, ruku na srce, kamate je prilično visoka. Ba, je, visoka ti kamata, jel? Jeste, kod da sam uzeo čačkalicu na kredit, a treba da vrati metar drva. Pa ti uzmi pare od neke banke, brate. Kakve banke? Pa nema, njima već dugujem, mislim. Ništa, onda... Ne, čuti. Nego sam ja došao zbog jedne bitnije, druge stvari. Koje druge stvari? Ti... Ti već imaš ljubavnicu neku, a? Ko, ja ljubavnicu? Kako ljubavnicu, nema? Pa nema, ne vortaš sad ovdje, nisam ja tvoja žena. Kako beše? Tanja, bankarka, raspuštenica, a? Tanja, bankarka? Uh-huh. Koja nju jedva poznaje. Slušaj, dalje ruke od Tanje. Pa što ako smem da pitam? Zato što se Tanja i ja zabavljamo. Ko se zabavlja? Tanja i ja, jesi gluv i uskoro ćemo se venčati. A Tanja bankarka i ti se zabavljaš? Tako je. A čekaj, jel ona zna da ćete se uskoro venčati i da se zabavljate? Upoznata ona. A ti je duhovici čovjek. Nisi šteta za tebe da završiš tako na dnu Dunava sa betonskim cipelicama, a? Pa nismo valjda dotle došli. Ne, došli smo dotle da neću da te vidim sa Tanjom, jel ti jasno to? A. Dobar dan. Dobar dan. Violeta, moja supruga, ovo je... Moj prijatelj, Vošt. Drago mi je. Meni je još draže, gospođo. Boga, je li pristanili, ti ne pričaš da imaš ovako lepu ženu, a? Imam, imam. A to treba da čuvaš. Pa nego šta, čuvam je, naravno da treba da čuvam. Da, da, da. E, gospodo, ja moram da krenem. Pa, ti, ne, pamet u glavu. Doviđenja, gospodine, doviđenja. Doviđenja. Jel to onaj mafijaš? Jeste. A šta ti radiš s mafijašem? U što radi nešto, mislim, gost, što je? A nije loš frajer. E, jesi vidio kako me je gledao? Jesam, video sam, a otkud ti ovdje? Jesi sigurno video kako me je gledao? Jesam, Violeta, video sam. Ajde, ajde. Smršali? Thank you.
polako, polako, sestro, ajde pevaj sad lepo. Odakle ti zlato? Šta imaš danas sve od obaveza, kaži? Pa, prvo primamo delegaciju radnika da ih nekako ubedimo da ne izađu na ulice, a posle toga potpisujemo ugovor o rekonstrukciji škole. Ti si multipraktik. Da te ne viđam na televiziji svakog dana, još bi pomislila da imaš neku. A gde ideš ti? Idem da nađem neki pošten posao. Dok vi ne dođete na vlast. Ili dok ne odete na robiju. Ja, izvini, mojte. Alo. Srećo, izvini ako sam te prekinula u nečemu. Izvini, moram da žurim, upravo dajem izjavu. Ajde, ajde gledaj me na televiziji. Nemate platu, topli obrok, prevoz, penziono, zdravstveno osiguranje. Izvinite, a šta imam? Imate šansu da radite u najboljim srpskim novinama. A ko je to bio? Ne, Niku, moja žena. Imamo porodični ručak. Pa šta sada ja da mislim o tome? Šta? Žena je žena. Mislim, svaki političar mora da ima ženu. To je dobro zbog imidža političkog, znate. Posao loše ide, ljubav još gore, eto. Ja isto, isto. A znate zašto? E, znate? Ne. Zato što ja mislim samo na vas, taj. Ja sam vaš, vi... Šta ste to uradili, vidi? Pa kad bi Manja zvocala i gledala da voziš, ne bi se ovo dogodilo. Jo, mama, svaka ti čast. Šta je bilo? Jer znaš ti čiji si automobil udarilo? Čiji? Pa od Bogdana. Molim vas za tišinu. Počinjemo konferenciju za štampu. Dobar dan, dame i gospodo. Sazvali smo ovu konferenciju zbog divljačkog, kukavičkog napada na našeg člana Bogdana. Najoštrije osuđujemo ovaj čin i zahtevamo od svih nadležnih organa da u najkraćem mogućem roku uhvati počinioca i izvede ga pred lice pravde. Reč dajem članu Bogdanu. Hvala. Nepoznati počinilac ili više njih su u noći između nedelje i ponedeljka demolirali moj automobil koji se nalazio na parkingu ispred zgrade u kojoj živim. Zlikovci su pod okriljem noći pokušali da me uplaše, ali to im nije pošlo za rukom. Ja im ovom prilikom sa ovog mesta poručujem da nikada, nikada neću odustati od svog programa. I gospodo, samo da znate, nikada me nećete uplašiti i nikada me nećete naterati da se povučem. Da li je policija obavila uviđaj? Svi državni organi obavljaju svoju dužnost, istraga je u toku. Rezultati istrage se svakog trenutka očekuju i vi ćete putem sredstava javnog informisanja i putem naše službe biti blagovremeno obavešteni. Da li sumnjate na nekog? To nije nešto na što mogu u ovom trenutku da vam odgovorim. Sve što sam imao da kažem rekao sam policiji, ali... Gospodo, zapitajte se sami. Kome to smeta Bogdan Vesović? Kome to smeta moja porodica? Kome to smeta moj rad? Da li se plašite? Kao što sam u više navrata rekao, ničega se ne plašim. Imam potpuno poverenje i u policiju i u pravosudne organe. Ukoliko nema više pitanja, ova konferencija je završena. Sve detalje i novosti dobit ćete putem zvaničnog saopštenja. Hvala vam. Šta si se uzmuo ko neki mačor? Ma brinem nešto. Pa brini na jednom mestu. Nerviraš me. Idem ja da prošetam malo. Moram nešto da razmislim. Da prošetaš. U koju kafanu ideš da prošetaš? A ne znam, idem samo da prošetam. Pa ja znam. Ja znam, Žile. Ideš kod Stanlija. Pa dobro, možda i svratim na povratku. Šta ima tu tako loše? A šta ima pa dobro? Ma ide, ide. I tako mi smetaš.
O, dobar dan. Dobar dan. Ja sam Monika Marković, a vi ste sigurno Bogdanov tast. Hoću da kažem Bogdanov čovek od poverenja. Da, ja sam Bogdanov savjetnik i koordinator stranačkih aktivnosti. Savjetnik i koordinator. Da, da. Sa dva O. I ja sam potpredsjednica ovdašnjeg odbora. Izvolite, sedite. Potpredsjednica? Vi ste već održali izbornu skupštinu, ja nemam neku informaciju o tome. Pa nismo još, ali to je čista formalnost. Sve je već sređeno na vreme, dogovorili smo se oko sekretara, blagajnika i tako dalje. Članstvo želi ogromnom većinom glasova da ja budem predsjednik. Znate, ja sam već dva mandata potpredsjednica ovog odbora. Pa imam veliko političko iskustvo. Od kad se vi bavite politikom? Pa, čim sam prestala, aktivno se bavim sportom. Bavili ste sportom? Da, i to boksom, nećete verovati. Aha. Pa bila sam čak i vice prvak Balkana u pero lakoj kategoriji. O, dobar dan. Zanimljivo. Dobar dan. Dobar dan. Šta je to? Evo, poslao Miki, kaže, lično da dam vama. Miki šalje, da. Hvala, hvala. Izvinite. To je članarina. Jeste, jeste, članarina. Tako, bez priznanice, bez spiska članova, bez ičega. Na to? Pa znate, trenutno je kod nas u stranci članarina neobavezna. Hoću kažem dobrovoljna. Zato mi ne pišemo ko je dao, koliko je dao. Da ne povredimo one koji ne daju. Hoće i oni da daju, znate, ali nemaju. Ali zar svaka primopredaja novca ne treba da bude zavedena? Pa naravno, sve se to zavodi, nema brige. Ali interno. Aha. Sve je u redu, ne brinite ništa. Pa možete da provjerite i kod Bogdana, vašeg zeta. Mm. On je vrlo dobro obavešten o unutrašnjoj organizaciji stranke. Da, da, provjerit ću sigurno. Slobodno, slobodno. Dakle, danas je jako važan dan za naš restoran. Moramo da se pokažemo u najboljem svetlu. Doće mnogo ljudi, bit će muzika, ovo je otmen i bogat svet. Ovo je naša prva svadba koju pravimo. Dakle, ne smemo da omanemo. Ajde prvo da proverimo plan. Gazda, ti govoriš kao general pred bitkom. Ne, baš malo. Nego šta, pa ovo jeste bitka, bitka za novac. Ako se pročujemo, bit će para i za mene i za vas. Da, da. Ajde, idemo prvo predjelo. Dakle, proja, kajmak, sir, pršuta, je li tako? Možemo malo kiseli krastavčića da ubacimo. Jeste, može i dobro. Čorba pod obavezno bela, da. Teleća. To uvek prolazi. Od glavnih jela pečenje i to jagnjeće i praseće. Salata sezonska, turšija, tako kiseli je. Svež kupus. Odlično. I dezert? Orasnice, bundevara, može štrudla. Ne čekaj, bude plak, plak. Bundevara, to nekako mi to miriše na selo, ovo južna pruga i to ne... O, to je baš naše, ono, četno, etno i to. šta reče četno? Gibanica, jao, pa ja znam da sam nešto zaboravio. Pa kako predjelo bez gibanice? Dobro, čekaj. Imamo sira, ako nabaviš kore, ja ću da napravim gibanicu. Jao, coko, ljubim te to. Pravi fil, pravi, ja idem fil, odmah, idem po kore. Ajde, ajde, samo ti požuri ako ćeš da napravim to. A ti si rešila da budeš i konobarica i kuvarica, a? Pa neće ti Stanley platiti više zbog toga. Znaš kako su mene učili u vojsci? E, baš da čujem, kako su te učili? Ističe se, naročito se ističe i uzaludno se ističe. Da, da. E pa, draga moja, ti se uzaludno ističeš. E pa, dragi moj, ako nemamo posla, nećemo imati ni para. Pa šta mi tu da radimo? Naše je da budemo kulturni, ljubazni i fini i da kad se oni napiju, da ih lepo oderemo. Ti si malo preučio u toj vojsci, ja da ti kažem. Tanja, Tanja, Tanja. Tanja, molim vas. Udajte se za mene, Tanja. Ja sam zaista iznenađena, ošamućena prosto. Tanja, onog sekunda kad se udate za mene, ova kuća, sve ovo, postaje vaš. Dobrice, vi ste divan čovek, ali ja ne zaslužujem takvu sreću. Prosto, ja nisam dostojna vas. Da, vi ste, da, vi ste sunce. Vi ste sunce koje me greje, koje me obasipa svojom divnom svetlošću, koje me grli. Tanja, ajte da budem iskren. Vi ste
finansijski stručnjak koji mi je sad u ovom trenutku neophodan, Tanja. Sad ste me stvarno razočarali. Zašto? Ja sam mislila da vas zanimam kao žena, kao ličnost, a vama je potreban finansijski stručnjak. Kao žena, Tanja, kao ličnost, onog sekunda. Kad se mi venčamo, sve ovo postaje vaše, vi dajete otkaz u banci, postanete finansijski direktor moje firme. Aha, pa vi ste to sjajno smislili. A da li ću morati da idem sa vama kada krenete u neku pljačku banke, na primjer? Ali želite avanturu? Ako želite avanturu, ja ću vam prirediti, Tanja, avanturu. Kao Bonnie i Clyde, jel da? Pa, ne znam, obećajte mi jedan takav spektakl. Obećavam, Tanja, moja reč je zakon. Obećavam. A šta ćemo sa mojim verenikom? On je kao zaljubljeni klinac. Ma, pusti, to ću ja sve da sredim, Tanja, to je... Ali, molim vas, budite nežni prema njemu, on je jedan nesrećan čovjek. Ne, Tanja, ja ću biti nonšalantan, elegantan, kao i sve u životu što radim. Samo nemojte da ga prebijete ili, ne daj Bože, ubijete. Pa na što ja vama ličim, molim vas? Ali ako vi osjećate nešto prema njemu, ako imate i dalje neku emociju, molim vas, ne, ja se povlačem. Ne, on se meni nikad nešto posebno i nije dopadao, prilično je uobražen i prepotentan, a pritom je i prost. Ma upravo ste, Tanja, pa to je budala. Samo, Tanja. Dajte mi rukicu, Tanja, molim vas. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Šta je to s tobom? Šta ste tako zadiho? Šetao sam. Da sam se zadiho. Gde si bio? Nisam bio nigde, nego kažu lekari da je to dobro za pritisak, pa sam onda išao šetao. Od kad ti to slušaš, lekare, molim te? Hoćeš da ja tebe sad malo dopingujem kad si već krenuo da se baviš sportom? Ajde, može, ali samo jedna s nogu. Ajde. Ajde, moram da nastavim, da šetam. Soko, žuri, evo.